kako puca, vrat. Danas sam vam pripremio nešto što ste mnogo puta tražili, svi ste tražili BMW i8, dakle danas na testu je BMW i8. Dakle, neke informacije o tom autu, ima 357 konja, stok verzija, težak 1,5 tona, što je puno, i to je generalno to za sad. Evo nas u igrici i evo kako auto izgleda, iskreno izgleda, mislim svi znate kako izgleda, bolesno. Ima jako lep dizajn, jako unikatan dizajn, i kad je izašao baš je bio ono nešto novo, jer nije viđen dizajn bio u to vreme. Zaista lep auto, ali je zvuk dosta čudan. A ne, nije. Što je interesantno kod ovog auta, što sam ja mislio da je ovaj auto električan. Znači, kad je ovaj auto izašao, ja sam mislio da je ovaj auto, ono, da ide na struju, ali zapravo nije, ovaj auto ima običan motor koji svaki, što je jako čudno. Ali eto, jedan fun fact. Unutra prelepo izgleda, baš futuristički, mislim da ni jedan BMW ne izgleda ovako. Baš dobro izgleda auto. Idemo malo stok verziju da vozimo. Okej, nije loše, vuče se dosta. Iako ima 400 konja, zato je težak dosta i onda baš teško može se voziti s njim. Ako niste, lupite like, subi, share. Idemo na 10.000 suba. Malo first person. Dobro. Spori je dosta. Koliko je nezgodan za downshiftovanje, brate, pa kad ga downshiftuješ? Baš čudan auto, čudno downshiftuje, ali na budži ćemo ga i bit će mnogo bolje. A sad idemo na autoput. Javno, sad ćemo da vidimo top speed, ali šta je interesantno kod ovog auta? A to je pucketanje auspuha. Mnogo puca auspuh, baš interesantno, ali nekako kad vidim ovaj auto, ne priliči mi da bude, da ima ovaj zvuk. Ovaj auto izgleda kao da je električan i jako je nezgodno, ali je mnogo lep, zaista, dizajn je prelep, jedan od, ja mislim, najlepših, ja sam totalno zaboravio na taj auto. Prelep dizajn, prosto nevjerovatno kakav dizajn. Ok, peta brzina, gubim dosta osjećaj u volanu. Peta brzina 270. Boga mi, ovaj auto zna da izvuče dobru brzinu, 280. Idemo u 6, idemo do 290 ako može. Može lagano 290. Ovaj auto 100% ide do 300, ali da ne bi gubili vreme, idemo odmah da buđemo ovaj auto i da nađemo neki lud liveri da bi izgledao mnogo bolje. Javno, sad ćemo da buđimo BMW i8, da vidimo šta ima. Pogledat ću nešto što ima od motora, obično motor izbjegavam da gledam, da vidim možda tu čuči nešto. V8, V10 i V8 Racing, šta je to? Ok, ne možda pogledamo. 4x4, tu nećemo ni da diramo uopšte. Idemo dalje, izgled. Ništa specijalno, ali mi ćemo da ga upgradeujemo, da ne bude da ga nismo nabuđili, stavit ću ovo što najviše mrzim, ali neka. Stavit ćemo malo bolje gume, proširit ćemo gume, ali mi nije jasno, na primjer, gledaj sad ovaj auto. On napred, na grilu nema nigde da prolazi vazduh. On ima obično ovu plastiku, to mi nikako nije da obično, on ima i onaj gril kad je motora, kad je električni, oni imaju, ne razumem. Nije ni bitno. Stavit ćemo veće felne. Proširit ćemo ove zebancije. Ide dosadan deo i onda idemo da bojimo auto da nađemo neki dobar liver i verujem da za njega postoje brutalni liver, i tako da krećemo odmah. Ceo setup je koštao sa 10.000 bez menjanja motora, što je jako skupo, i improvement, imamo oko 600 konja svega i 1,3 tona, što i nije nešto specijalno za ove pare. Ovo je mnogo novca za ovakav neki upgrade. Ali sad ćemo da nađemo neki bolji dizajn. Kao što vidimo, ovdje ima ovaj brutalni, znači tamno sivo sa nekim crvenim i mnogo lepe felne. Te felne ćemo da nađemo, to mora da nađemo za ovaj klip. To ima da bude brutalno. Idemo odmah, nećemo ni da razmišljamo. Znači, felne imaju ove trake. Treba naći to. Evo ga auto, auto je full spreman. Znači, stavili smo mu ove neke felne kao što smo videli u dizajnu. Evo kako izgleda, ovi detalji crveni su brutalni. I ova siva boja je toliko cool da to nije realno, ima neki presjaj u sebi. Auto je bolesno lep, jedva čekam da izvedemo da ga vozimo. I evo nas, evo kako auto izgleda u igrici, znači kad smo izašli iz garaže, izgleda bolesno, ali šta je još interesantnije, to je sam zvuk auta. Pravi BMW ovo zvuk, ali dalje ne mogu da naviknem na ovaj auto, da ide BMW zvuk, više zavišten kao električni, ali zaista brutalan auto. Kako ide, nije neko ubrzanje, mi smo mi nešto napravili neki progres, da smo stavili neki V8, napravili bi sigurno neki improvement, ali ovako nismo.
ali mi hoćemo da čuvamo stok motora, da imamo stok zvuk. Ovaj auto ne bi mogao da zamislim sa V8. Koliko se lepo čuje ovaj auto. Ovaj zvuk nije realan. O, što puca, bro. Koliko puca dobro ovaj auto nije realno. Idemo pun gas. Pa di ćeš u offroad? Ajmo malo first person da vidimo šta nude. Jako je težak auto, ali to je zapravo i dobro, jer mnogo lakše mogu da ga kontrolišem, uopšte mi ne beži u krivini, nema nekih naglih pokreta i ostalih stvari, baš je zgodan za vožnju auto, nije realno koliko je dobro da se vozi. Zaista je lagano, sve bez problema, to što je spori, sad jebi ga, ali auto nije realan kako dobro ide, koliko lepo zvuči. Kako puca, vrat. Kako su ovo predjeli, ovde nikad nisam išao, bok te. Šta je ovo? Koliko lepo mesto. Pogotovo da voziš lepo auto. Kako ide, e. Bolestan auto, ovo nisam očekivao, majke. Baš brutalan auto. Ok, idemo na autoput, idemo da vidimo koji je top speed sad. Ja bih rekao da je nekih, pošto je ovamo kao pisalo kad menjaš brzine, negde oko 300 i nešto. Ja mislim da možem više, jer je on išao 300 i ovako obično. Bilo bi baš glupo da je skočilo za samo 20-30. Ali vidjet ćemo. Idemo odmah, izlazimo na autoput. Ovo ide kao bolesno. Mislim, u startu. E sad već kreće da se mazi, ali je jako zgodan za vožnju. Znači, bukvalno možeš da ga voziš bez problema, nemaš nikakav strah. Baš dobar auto. Ok, idemo 290, sad ćemo 300, u šestoj smo. Idemo 300 na sat i toliko smo išli približno i prošli put, bilo bi lepo da idemo malo više. Idemo 310. To je sve. 310 je top speed ovog auta, ovo je tužno. A ovo što su ga nakazali, to je da sam stavio drugi motor, bilo bi bolje, ali da stavim V8, to baš i ne ide. Iskreno očekivao sam da je malo, da je barem malo brži. Halo, idemo u grad. Evo nas u gradu, sad ćemo da vozimo ovaj auto malo po ovim ulicama u Mehiku. Sve u svemu, auto jako lep za vožnju, jako dobar i zgodan za vožnju, ali spor, nema tu neku brzinu koju sam mislio da ima. Mislio sam da malo teži ka hypercarovima i to, ali zapravo nije istina. Kako ide? Kako se čuje ovako lepo? Kakve ovo grmljavino od auta, to nije realno. Zaista brutalno. Slušajte taj zvuk. Beži. Kakvo divljanje po putu, čoveče. Nije realno, zaista interesantan auto. Baš upravljiv, može da se igra s njim. Nije. O, jare, a viš, koči. Sve radi kako mu kažeš. Prosto nevjerovatno. Idemo sad malo u first personi. Tu ćemo da ubijemo krug. Idemo. O, mg. Nerealno kakav auto, znači... Zvuk, to je bolesno i taj osjećaj, nerealan auto. Jako interesantan da se vozi, evo bez problema. Smo prošli grad, a uspoh puca ubija koliko se čuje.
zaista nerealan auto, braćo moja. Ajde još jednom da ga spustimo full speed, pošto mi je baš interesantno za vožnju. Nerealno, nikad ovoliko lep drive u first person nisam uradio, znači toliko zgodan auto da to nije realno i taj downshift i taj zvuk, sve je bolesno, auto je zaista bolesno dobar. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog videoklipa, ako ste želeli ste like, subscribe, share, a mi se vidimo u sledećem klipu, ćao!